Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Dobro večer, dragi naši gledalci. Još jedna emisija nikad nije kasno. Emisiju nam otvara sjajna Jelena Kostov. Večerašnje uživanje. Bože ime, zence i pićence. Nemojte samo da se predete. Nego, rako, lagano. Pockalice samo. Pred spavanje, da vam ne bude teško. Poželjela dobroveče u emisiju.
Tako je, dobro nam došla. Ja sam našla. Jelenče, pa nemate dugo, nešto si mi se skrivala, u stvari nije se skrivala. Uživala. Uživala je, Jelena je uživala. A kako je uživala, sad ću vam reći, evo, još jednom koristim priliku da pozdravim zaista meni mnogo drage pevače iz serijala koji su stvari karijeru napravili iz serijala Nikad nije kasno, to je Zvezde Granda. Jelena je jedna od njih na koju sam posebno ponosan. Jelena, kad si, koje godine si ti? To je bila 2008-2009. 2008-2009. godine. I evo, posle toliko godina, Jelena je uspjela da napravi jednu lepu, zaista lepu karijeru. Malo pre ste čuli jednu pesmu koja je prva bila Cece, a posle ste čuli jedan od njenih hitova. Ali šta je jako vredno u svemu? Pored svoje karijere, ona je uspjela da uskladi svoj pevački, da kažem, zanat i svoju karijeru sa svojim porodičnim životom. Jelena se udala, ima sjajnu porodicu, ima divnog muža, koga pozdravljam. I ima dvoje dece, je li tako? Tako je. Prvo je bila čerkica. Ne, prvo je bio sin Milija, a sad je čerkica Mila. Tako je. I zbog Mile smo sad imali jednu pauzicu. Tako je, tako je. Ali sad se vraćamo na scenu, na velika vrata. Tako je. Sa emisijom Nikad nije kasno. Tako je, Lenče, moje lepo. I lepo izgledaš, moram da ti kažem. Pa hvala puno, Žila. Pa baš mi je prijala ova divna pauza i stvarno sam se odmorila. Ne od svega, ja volim muziku, ali ne postoji lepšeg odmora nego biti kući sa porodicom. Zaista. Sjajno, sjajno. Evo, pozdravljamo, kako reče sina? Sin. Milija. Milija već zna. Milija koliko godina ima? I Mila čerkica. Milija koliko ima godina? 7 će sad. Oj, Milija sve sad zna. A Mila? Mila godinu i 4 mjeseci. Bravo Mila, evo pozdravljajte tvoji drugari iz emisije Nikad nije kasno. E, pa jeste sad ovo. Prvo, jedan veliki pozdrav za našeg predsjednika, premijera, Sašu Miloševića Majer. Dobroveče svima, dobroveče Žile. Dobrodošla Jeca. Djeca ne samo da se porodila, ona se preporodila, to se vidi, tako da definitivno deca divno utiču. E sad. Hvala Mare. Dragi naši gledalci, ja imam posebno zadovoljstvo, srce mi je puno. Eto kako to Bog nekad namesti, iz nekih svojih razloga ispravi nešto, možda čak i neku nepravdu. A sad ću vam reći zbog čega. Drugi član žirija koji će sedeti pored Jelene i pored našeg Mareta se zove Zoran Kuzmanović Munja. Molim jedan napad. Ljudi koji čitaju novine, koji često vide ispod nekih slika, potpis, piše foto, ZK Munja, Zoran Kuzmanović Munja. Dakle, ovako, posebno zadovoljstvo. I mislim da je i bilo vreme, Munjo, posle 52 godine tvog profesionalnog bavljenja ovim poslom kao fotograf profesionalni, koji si 52 godine stajao pored svih mogućih cena i bina, ne samo u Srbiji, nego na svim prostorima. Ti koji si 50 godina odslikao toliko omota za CD ili za ploče prvo, tadašnje, pa onda toliko si vremena proveo u ovom estradnom poslu, uvek pored scene. I mislim da je ovo sjajna prilika da te mi ugostimo ovde kao jednog člana žirija koji je apsolutno, moram da naglasim, apsolutno ima kredibilitet da sedi tu zato što estradu poznaješ bolje nego ja i Mare i Dragana i svi, ajde neću reći svi, ali većina onih koji su sedeli na tim stolicama. Još jedan veliki pozdrav, Zoran Kuzmanović Munja! Hvala, hvala, hvala. Dobroveče Munja, dobrodošao. Hvala, pozdrav vama i verujem kao i Jelena ovde prisutna koja je eto pre 15 godina, je li tako, krenula sa ove scene. U stvari nju smo prvi put videli na audiciji, tako i ti Žiko prvi put sa svojom grupom. Dragana kad je bila još, pa nije baš bila maloletna, ali tu je negdje na granici 19 godina kad je počela da radi. Ja sam imao
to zadovoljstvo da upoznam. A ja tu čast. E, tako da evo tolike godine, kad neko kaže, pa to je bilo u prošlom veku, ali šta da se radi ovih 52 godine, sad je 2004. Evo ja još uvek sa fotoaparatom ovde pomažem mladim kolegama i koleginicama. E, to je jako bitno reći. Da. To je jako bitno reći da sada pomažeš našem Grand Portalu i da pomažeš da. Mladim kolegama i da ih usmeravaš i da ih učiš tom, pa mogu reći slobodno zanatu. Jer treba da ih naučiš na koji način, kome da pristupe, kako da pristupe, kakav kadar da naprave i prosto zaista ti si jedna riznica onako i mudrosti i znanja i mlade kolege i te kako imaju da nauče od tebe. I to je sjajno što deliš svoje iskustvo i svoje znanje sa našim dragim kolegama sa Grand Portala. Hvala. Bravo. Bravo. Moram još jedan stvari, moram pitu nešto ulje. Munjo, koliko si oslikao pevača za omote? Koliko si omota oslikao u svojoj karijeri? Pa u svojoj karijeri vodio sam računa do 10.000, ali sad sigurno ima preko 11.000 omota ploča, kaseta, videokaseta, a sad ovih pirata to i ne računam, to je ono, ali međutim sad si neka izdanja obnavljaju, evo pre prošle godine Jugoton tražio neke stare slike Tome Zdravkovića, nisu imali u arhivi, normalno ja sam njima ustupio. Tako da svih pevači od 72. godine kad sam počeo da slikam omote ploča, to je bukvalno ceo dijapazon svih velikih zvezda i na početku karijere, prve omote i tako dalje. Bravo, a i onaj deo iza scene koji je jako zanimljiv gledaocima. Si bio svedok i ovekovečio i nešto što stoji u tvojoj nekoj riznici, ali o tome ćemo tokom emisije. Da vidimo da li će ikada neka, da li ćeš arhive, ikada nešto od toga objaviti. Te arhive se neće otvarati, da znaš. Da, pa dobro. Dakle. Ja... Evo još jednom, dragi naši prijatelji, naravno pozdrav za orkestar, nikad nije kasno. Bravo i momci i devojke. A mi idemo, dragi naši gledalci, još uvek se nalazimo, dragi drugi krug, tako je, drugi krug. Tako, još uvek smo u drugom krugu u kome naši kandidati pevaju jednu. Nazvaćemo to jednu takmičarsku pesmu, a iza toga će otpevati nešto za dušu sa svojom porodicom ili svojim prijateljima. Ajmo da vidimo ko su ti ljudi koji će večeras ovde nastupiti na ovoj sceni. Kako reći ti malo pre, život nema reprizu. Je li tako? Tako je, život nema reprizu. Idemo dalje, širimo pozitivnu energiju. Idemo napred. Izgledate tako nekako veličanstveno da onaj simfonijski koji ste spomenuli, mislim da bi vam baš pristajao. I, pristajaće, misliš? Pristajaće, jel? Jako dobro izgleda za svojih 49 godina. Hvala. Mogu ti sa sinom dole malo u Trogiri, razumiješ? Odem ja. Posjetiš ga malo, jel? Šta kažeš, ti malo stariji brat došao, jel tako? Njihovom tati, mom mužu, je danas rođendan. O, sjajno. Jel možemo da mu otpevamo pesmicu? Zajedno. Jeli, curo? Da. Hoćeš? Hoćemo da mu otpevamo pesmicu? Da. To je ime pobednika, jel tako? Tako je. A pritom još čovjek i golman. Koja je visina? Izvini, moram te pitam. Ja sam 191. E, pa to je prava visina. To ti pričam, Žile. To se vidi pravi odmah. Pravi golman. Bravo za naše večerašnje kandidate. A došao je trenutak da vidimo i ko će otvoriti emisiju. Bavio sam se manekenstvom. Posle umeđu vremenu, možda je interesantno, možda i nije, ne znam. Jedno 3 godine ovde. Sa 24 godine otišao sam u Sloveniju. Tamo sam se oženio. Dobio sina Luku. Otvorio sam agenciju za manekene i fotomodele koja je radila par godina. Prilično uspešno. U zadnje vreme, znači poslednje 2-3 godine, sam vrlo aktivan. Ponovo sam se, što kažu, aktivirao. Po pitanju fudbala, branim za veterane Crvene zvezde. Imam dvoje divne dece, jedno iz prvog braka, drugo iz drugog. Imam Lanu iz drugog i Luku iz prvog ili obrnutim redom. Imam neki krug svoje publike koja želi, koja voli da me vidi, koja ide sa mnom na nastupe. Nastupa imam pa i s
sada i po dva puta nedeljno. Ajde ja što mislim da to nešto vredi i da to ima nekog smisla. Nego da vidim da li ovi ljudi nisu u zabludi koji me prate, da vidim da li je to stvarno tako. To je ime pobednika, je li tako? Tako je. A pritom još čovjek i golman. Koja je visina? Izvini, moram te pitam. 191. E, pa to je prava visina. To ti pričam, Žile. To se vidi odmah. Pravi golman. I Luka je mogao da bude sigurno golman. Tako da, jel nisi pomišljeno to, Luka? Pa neko vreme jesam trenirao da vam. Dok je još Viktor bio u Sloveniji i on me terao. Da, jesi branio? Jesam. A da, to je, mislim da je to genetski. Ja sam bio neki golman i sva tri sina mi treniraju. Svi su golmani. Čuo sam, da. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori. Za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Dobro večer, dragi moji. Ja sam Viktor Miletić. Još uvijek imam 55 godina kao i kad smo svidili prošlog puta. Dozvolite mi ovu jedinstvenu priliku zaista da iskoristim, da pozdravim našeg Munju, čovjeka iz Senke, čovjeka koji je uvijek iza kamere, ceo život je i životni vek je probao iza kamere. I drago mi je što će on baš biti danas u žiriju i da isprati ovo takmičenje. Hvala. Naravno, pozdravljam ostale članove žirija, kao i voditelje, i dozvolit ćete mi ovaj stereotip da iskoristim, a da mislim da je to više stvar kulture, da pozdravimo u divnu publiku. Eto. Hvala puno. Ala se je spremio, svaka mi čast. Dobro večer i poštovanje, gospodine Viktore. Ja sam sigurna da ste vi, da ste se bavili muzikom, bili jedan od najvećih naših, prvenstveno šarmera, onda pevača. I žao mi je što niste nastavili, ali sad u vašem govoru imate sve ono što je potrebno za scenu. Stav, tačno se vidi tu manekenstvo, onda način na koji se vi obraćate publici. Samo mi interesuje da li vam je žao što ste propustili te neke godine ne bavljenja muzikom? I da li mislite da biste napravili neku dobru karijeru? Pa u suštini, ja sam se od uvek bavio muzikom, međutim nisam pevao, ja sam svirao i pevam ne tako dugo, međutim, eto, naravno da postoji žal za tim. Ali Željko Samardžić je napravio ozbiljnu karijeru u poznim godinama, tako da... Ja računam da nisam još uvijek u poznim godinama, tako da pa mislim dobro, da je vreme... Pa dobro, kako za koga su neke pozne godine, naravno. Znate šta, kad smo mnogo mladi, onda kad kažete da neko ima 40 godina, to je za njih već... To su već pozne godine. Ali ja vam želim svu sreću i opet... Povlačim da imate sve ono što je potrebno za ovo takmičenje. Hvala puno. Šta nam pevate večeras? Pevaću Lajno, o Tozi. Srećno. Bravo za izbor. Ajmo, orkestar. 3, 4. Zaljubila Oj, Nino, Nino, Nino Uzet ću te ja Oj, Nino, Nino, Nino Bićeš moja sva Oj, Nino, Nino, Nino Uzet ću te ja Oj, Nino, Nino, Nino Bićeš moja sva Idemo! Anita, vi ste iz Ohrida? Ohrida, da. A živite u Beogradu? Beogradu, da. A dak se vi znate? Upoznali smo se u Beogradu i jako sam bila iznenađena kad sam čula da Viktor poznaje pola Ohrida više ljudi nego što i ja znam gde sam rođena. Sjajno. Crne oči Vlajna ima, zavela me ona s njima. Crne oči Vlajna ima, zavela me ona s njima.
ću te ja. Oj, Nino, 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 bit ćeš moja sva. Hvala puno! Bravo, bravo. Bravo, Viktore, čestitam. Pre svega na izboru pesama. Čini mi se da negde, kad se Tozovac izabere, pa još ovako izvede, da ne može da bude promašaja. Mare? Hvala puno. Čovjek je golman, definitivno, vidi se. On je ovaj, da. Se spremio i za ovu utakmicu, ozbiljno. Ovaj, ja zaista ne znam kada ova pesma nije napravila dobru priču, upravo što Dragana kaže, ovaj, pogotovo kad se i vrlo simpatično izvede, ti nisi bazični, da kažem, uslovno narodnjak, ali si čovek koji ima neki svoj fazon, imaš svoju neku i boju i tako dalje i normalno jako šarmantno to izvodiš, tako da pun pogodak, Viktore, i ova ti je zlatna bila. Hvala puno, hvala. Bravo, Jelena. Pa ja sam samo potvrdila sve ono što sam i rekla malo pre, vi ste rođeni za scenu. Svako hvala vam čast. Puno. Munjo, ne, a imaš fotoaparat tu, bravo. Jel si možda sve vreme slika. On imam, ja moram malo i da radim. On koristi najbolji kadar koji do sada imao. Da, najbolji kadar do sada, sigurno. Viktore, ovo si izveo otprilike kao i Bajka Toza, koji je bio šmekerski, to malo ono, pokrete njegove. Ja se sećam kad sam ga slikao za jedan omot. On nije mogao da stane uopšte. On je non stop bio u elementu. Dobro, sad kad su došle one godine, što kaže penzionerske, onda je malo... A inače kad je bio mlad, 70. godina, baš je tako i radio. Nego jedino me interesuje ovo, on je pevao Vlajna, Mađarica i ostalo. Kako ti stojiš sa tim dijapazonom? Dijapazonom, da, Vlajni, Mađarica. Pa stojim. Pošto si živio u Sloveniji, pa... Jesam, stojim, stojim. Da, da. Živeo sam baš na području koje je ovaj... Što kažu trojezično, živeo sam na granici, na tromeđi praktično Hrvatske, Slovenije i Mađarske. Eto, tako da, dobro, to je upućen sam što kažu. Da čujemo šta će biti u podršci. Znamo u podršci. Da. Sa moje desne strane je Anita Milovanović, prijateljica iz Makedonije, koja će posle pevati zajedno s njim. A s moje leve strane je Slobodan Buleski, koji je takođe iz Ohrida, iz Makedonije. A sad će meni da objasni Slobodan kako se, vi oboje živite ovde sad u Beogradu, a ti si u Ohridu. Ja u Ohridu živim. I bavio si se prodajom zlata i bisera. 30 godina imam zlatoru i proizvodstvo i prodaje ohridskog bisera. Jeste, Ohrid je zaista poznat po tim zlatarama i po tim više po bisernicama, kako bi se to rekli. Više po radnjama i proizvodstvo ohridskog bisera nego zlata. A taj biser, on ide iz školjki. Se, kako? Je to, šta je to? To je jaje od školjke. Šta je biser? Nije jaje od školjke. Nije školjke, nego od školjke. I prema se emulzija od krljušte, od girjece, od male ribe. Čekajte. Sad me to interesuje. Ja sam gledao oni crtani filmovi i gledao sam, pa kao ima ono školjka se otvori, a unutra biser. Nije tako, Žika. Nije, ja sam mislio školjka, to ona snese jaje i biser bude, to je školjkino jaje, nije. Ti si šou, majke, nego, školjkino znači, jaje. Znači, nema biser u školjki, nema. Školjka se prerađuje, u stvari sedef, i premazuje se sa emulzijom pravljena od krljuština, girica na mala riba. I ti onda to kad napraviš, to onda staviš u školjku, znaš. Ovo mi je majki meo. Evo vidi čovjek koliko godina sam i svašta sam u životu i pročitao i bio sam i dobar đak. Ali vidiš da nije, evo, naučiš nešto. Ja sam stvarno mislio da... Negde školjke na dnu, negde i oni biseri rastu u školjci. Ne, znači nije tako. To u Majorci ima, te bisere su tako. A ima? To. Ima, znači, školjke, ali ove naše školjke ne nose jaja, nego samo one iz Majorke. One nose jaje. To su gajene školjke u bazenima. I sve su jaje? Pa svaka treća, peta, deseta školjka, ne baš svaka. Pa nije jaje, to je kalcifikat neki. A? Dobro, sad smo otkrili. Dakle, domaće školjke ne nose jaja, a odakle su ove što nose jaja? Iz Majorke. Iz Majorke nose jaja. E pa, dobro, razrešili smo. To su čuvene školjke nosilje, znaš. Da. Evo, razrešili smo konačno i ovu dilemu oko bisera ohridskih. I to mi je super. Samo da pozdravim i gospođu Anitu. Malo pa smo te ogovarali dok si pevao. Dakle, Anita mi je rekla, kaže...
apropo onoga malo pre Mađarice i Vlajine i Slovenija, kaže, ja sam iz Ohrida, ali on više zna ljudi u Ohridu nego ja. Kako je to moguće? Ne znam ni ja. Šta si radio ti po Ohridu? Pa ja sam zadnjih 20 godina, znači, pa najmanje dva puta godišnje ovaj u Ohridu. I postoji, ako dozvolite jedno minut samo vremena ćemo oduzeti, postoji jedan čovek koji vozi čamac na Svetom Naumu, zove se Nikolče, ovom prilikom da ga pozdravim. Prvi put kad sam došao na Ohrid, vozili smo se tamo pod Rimu, koji se uliva u Ohridsko jezero. I on svakom priča da postoji čovek iz Japana koji je bio 43 puta na Ohridu. Japanac. E, ja da pozdravim Nikolčeta i da mu kažem da sledeće godine Viktor prebacuje tu brojku. Samo toliko. Bravo, Viktor. Tako da prilike će verovatno o meni da priča dok bude veslo onim stranim turistima. Inače, ne znam ko nije bio, definitivno moram kažem da je tamo prečarobno. Znači, definitivno. Yes. Zaista je prelepo. Ovako. Sad ćemo da vam donesemo jednu atmosferu Makedonije, Ohrida, taj jedan lep duh. Dušo, Anita, ajde ti tamo kod drugara, kod Viktora, a nama se sprema pesma, sjajna pesma, Kalino More. Kalino Mome, Kalino. Je li Kalino muško ili žensko? More Mome. Žensko, naravno. Aha, Mome, to je žensko. Mome, Kalino. Da. Nije Moma, nego Mome. Kalino. Mome, Kalinče. Moma i Mome, to Kalinče isto. Mori, ajde, pali! Nazad, Kalino Mome, nemoj da odiš po mene. Kaj nas ima visoka gora, neke možeš da ja pomine. Odlično peva, dugo godina peva, druže se oni zajedno su sa muzikom, odlično, za sada super. Ali ona mi nekako je stoji scena. Bravo Kalino Mome. Anita, pa super. Nazad, nazad, Kalino Mome, nemoj da odiš po mene.
Anita, vama stvarno čestitam. Sjajno, hvala, sjajno. Hvala, hvala. Sjajno i pre svega na izboru u pesme. Vidimo se na kraju emisije. Izvolite. Hvala puno. Izvolite. Bravo. Ali, idemo dalje. Čeka nas sledeći kandidat. Hajmo da vidimo ko je. Trebala sam da se zovem Dubravka. Tako da je super što sam ima. Dubravka, jer su me moji začeli u Dubrovniku. I onda su rešili, aj nemoj, zezat će je. I mama mi se tata mi se zove Milorad, mama Marina i onda su od dva prva slova to spojili i tako me nazvali Mima. Počela sam da nastupam negde posle srednje škole, negde sa 20-ta godina. I uopšte nisam imala tremu tad. Nekako sam taj prvi susret sa mikrofonom potpuno mi je bio prirodan susret, ne znam kako to da objasnim, potpuno mi je to bilo kao da sam se rodila s njim. Nije mi stvarno cilj da pobedim. Cilj mi je da upoznam neke nove ljude, da vidim kako ovo sve izgleda, da me moja deca gledaju na televiziji, odnosno koliko sam videla, dolaze članovi familije sa nama na snimanje, da i oni malo vide to. Da se malo eksponiram, šta ja znam, da me ljudi vide. Eto. Njihovom tati, mom mužu, je danas rođendan. Jo, sjajno. Jel možemo da mu otpevamo pesmicu? Zajedno. Jeli, curo? Da. Hoćeš? Hoćemo da mu otpevamo pesmicu? Hm? Da. Ajde. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Molim jedan aplauz za Kristinu, za tvoju ćerku koja ima 5 godina. Cura moja. Srcu mi moje podelila, mađo, djela sam da djeti. Dobroveče svima, ja sam Mima Orlović, imam 44 godine i dolazim iz Zemuna. Dobroveče, Mima. Dobroveče. Kako ste večeras ili kako si večeras? Imam veću tremu večeras nego prošli put. A pa da, kad neko otpeva batu, onako treba pevati posle njega. Tako je. Jel' tako? Reakcije su, pretpostavljam, bile... Očekivane, da. Očekivane, pa, neće da budem lažno skromna. Sigurno su vas svi podržali što ste se odlučili na ovaj korak. Jesu, naravno. Dobra, ćera, jel se gledala na TV-u? Jeste, ona sad svaki dan gleda emisiju. Svaki dan, od početka do kraja, nije samo mama, od početka do kraja. Naravno, što je ona tu malo ukrala deo slave, ali dobro, to je pošteno. Ja sam nestrpljiv da čujem šta ćemo večeras čuti. I Have Nothing, Whitney Houston. Divno. Ajmo, bravo, nemam ništa, ali imam sve. Sve. Tako je, ajmo, rockeri. Take me for what I
it back again. This passion inside can't run from myself. There's a nowhere to hide. But don't make me glow when I'm numb. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you're there. Must I imagine you there? Don't walk away from me. Ovo stvarno, ne znam šta bih rekla, momci za vas. I devojke. Devojke. Da. Svaka čast. Svaka čast. Mima izbor da ne pričam. Ja lično mislim, evo Mare, ne znam, demantuj me, da bolje pevačice nije postojalo od Whitney Houston. Ima, ne slažeš se. Pa dobro, da. Slažemo se, u dobrom delu se slažemo. Ali ja znam za ovu scenu ovde, bila je Mima Šijački, ako se ne varam prezime, koja je ostavila jedan prekrasan trag ovde i pevala je do finala. Pa čak je donekle taj repertoar sličan relativno, potpuno drugačiji tip pevača, ali nekako mi se javlja da će i naša Mima Orlović takođe da se nekako lagano prošeta do našeg finala i zaista uz veliko uživanje svih nas. Bravo. Hvala vam puno. Bravo. Jelena,
Mima, toliko emocije u meni dok sam te gledala, evo i sad mi glas drhti. Ja znam Mimu. Upoznali smo se pre 15 godina u Herceg Novom i tada je bila isto takva čarobnica. Kada uzme mikrofon, generalno ostaju svi hipnotisani. I ovi koji su bili tu i ovi koji prolaze. Tako da, mnogo mi je žao, mislim da nisi svesna šta si mogla sa svojim glasom da uradiš sve ovo vreme. Da si se potrudila, mislim da bi. Ali mlada je. Ali ona bi do sada mogla da ima iza sebe pesme i pesme sa ovakvim vokalom. I toliko si šarmantna i toliko si slatka i prosto nemoguće ne odoleti tvom glasu i tebi. Želim ti svu sreću ovog sveta. Munjo! Munjo, izvoli! Pa ne znam šta da kažem. Ja sam bio i na snimanju one emisije gde je stvarno sa batom razvalila onog dana. I stvarno sad, posle ove pesme, što kaže Jelica, stvarno greote što ranije nije snimala. A interesantno je na početku, u njenom predstavljanju, kaže, ma samo da se pojavi mimo sve. I ono, stvari, samo je došlo da se pojavi i da dođe do finala. I da dođe. Mislim, ima ove godine stvarno mnogo dobrih takmičara, ali mislim da je Mimi samo napred. Da. Hvala vam najlepše, hvala. I nije greota što nije do sada snimila, bit će greota ako od sada nešto ne snimi i ne uradi. Tako je, tako je. Bravo. Mima, vidimo se na kraju, izvolite. Da otpeva samo što želim. Deće, da imamo ovde Dragana. Jao, ja, čekaj, ne, Mima očarala. Izgubila se malo. Mima očarala i meni ovo kao dovoljno. A sjajno, pa da ne budem samo ja. Dementan ovde u emisiji. I da zaboravljam samo ja. Evo i Dragana i tebu. Evo i mene uhvatila demencija. Ali važno je da izgledate sjajno. Da, da, dobro, sad šta pričamo i nije važno. Evo da predstavim i ove dve, evo. Naravno, tu su pored mene dve drugarice koje su u podršci svojoj drugarici Mimi. Minja Vranešević, to je sestra, molim jedan aplauz. I Nataša Dragnić. Dragnić, Nataša. Nataša je inače kozmetičar, šminker. Tako je. To je... I samo šminke i kozmetike ili malo frizure i to? Uljepšavanje uglavnom? Uljepšavanje, ali bez šminke, bez frizure. Bez frizure. Si ti nešto uticala na današnji styling ili ne? Nis. Pa što nis? Inače utičem, ali danas nis. Što? Pa danas smo preskočile, ali uglavnom je ja uljepšavam. Aha, dobro. Nije tela ona da rizikuje. Mi imamo ovde sjajne naše šminkere i prizore. Jeste, da, to je danas njima prepustila. Kao put svi tu ću ja, neću da se ističem. Ali je rekla sledeći put obavezno da to ja uradim. Dobro, dobro. Evo, samo da pozdravimo. Bravo. I Minju, Minja, sestra rođena od tetke, od strica, ujka, od čega? Najrođenija. Najrođenija, rođena sestra. Od mame i tate. Od mame i tate. Dobro, ti si... Aha, dobro, ti si mlađa sestra, tako? Jest. I ovako, ti si završila sportsku akademiju, igrao si tenis dugo. Jest, bavila sam se. Bila si i talenat, ali si se povredila sa 17 godina. Jeste, nažalost. Se takmičila? Jesam, jesam. Kako je to povreda bila? Tukla je Anu Ivanović, moram da se... Moram da se nadovežem, da, da. Čekaj, kako... Ja sam najvatreniji njen navijač, tako da moram. I kako si se povredila? Istekla sam prepunu, nažalost, nisam mogla više da hodam i to je to. I to posle nije moglo zarasti? Pa ni. Eko, ni. Dobro. I šta sad, posle nisi otišla tamo, Bože, dragi. Sad radiš kao profesor engleskog? Jeste, ja sam se dugo bavila i trenerskim poslom, tako da... Tenis. Tako je. A sad ih treniraš engleski? Treniram ih engleski, da. Učiš decu engleski, tako je. Online? Online. Kako to izgleda? Jeste vi? Jeste vidite? Pa vidimo se, da. Ono kao ono Skype. Tako je, gledamo se, Šta radite? Ništa, učimo engleski. Oni tamo čitaju, a ti šta kažeš? I čitaju i pričaju. I ti vi pričate? Tako je, pričamo engleski. A o čemu pričate? O engleskom. A ne o engleskom. Pa, na engleskom. Pričate na engleskom, ali imate neke posebne teme, onako. Ja znam kad sam učio engleski. Pa imamo posebne teme, zato što postoji... London Tower, pa ima učinjstva, oni ti dali tamo... Postoji plan i program po kome se radi i šta deca uče. Ja to imam. Pa svašta se uči. Šta ima u našim knjigama kad se učio engleski jezik? Ne učim. Ja znam da i malo učili smo London Tower, onaj sat, učili smo tamo po Londonu, šta ima?
Ja, meni to bilo malo nelogično, šta, okej, okay, učim engleski jezik, šta me učiš englesku istoriju, daj me uči ovde, šta ima po Beogradu, a ja ću to da naučim na engleskom. Je li ima to smisla, šta misliš? Ne znam šta bih vam rekla, zato što ja učim decu koje su iz Kine. A, tako oni... da nema veze sa Srbijom, maliki, ni sa... Veći. Tako je. Uče engleski. Ali hoće da uče srpski? Ne. Kako? Neće da uče srpski. Samo je... engleski. To vi Kinezi što dolaze ovde kod ne, nas? Ne, ne, baš iz Kine. A, u stvari to je online. Tako je. Oni su Kinezi tako, iz Kine, uče engleski jezik. A to znači da ti... Pozdravljamo! A, čekaj, moram, sad mi izvini, sad si i mene zainteresuo. To znači da ti moraš da znaš kineski, jel? Ne. Nego, kako to ide? Baš me interesuje, pošto ljudi koji su bili skoro u Kini su im pričali da Kinezi uopšte ne znaju engleski jezik. I da je ideja da odeš taksijem s tačke A do tačke B, ona pravi pakao. Tako je, delimično tačno, ali ovaj, uglavnom su roditelji tu uz decu. Tako da ako oni ne znaju lepo, roditelji im pomognu da se snađu. Tako da ne mogu da te psuju na kineskom. Nije nego, na šta ne znam šta rade, ali ne, ja znam šta je to. Oni plaćaju čas za dete, uče svi, cela porodica. Tako je, tako je. Upravo tako. E, kako su pametni kinesi. Ekonomični. E, posle kažem kako kinesi prave posao i pare. Evo kako. Evo ga. Pametan narod. Evo ovako. Sjajno smo se ovako zabavili sad ovdje, ovih 2-3 minuta. A sada pred nama stoji jedan izazov za tebe. Tvoja sestra peva ubija. A ja ti? Bolje da se ne pojavljujem tamo. Što? Pa posle ovakve izvedbe. Ali dobro, što vidim šta ste spremili? Čekaj da vidim. Čekaj. Ne, Eleno Kerko, to se to je pevano. Nije bre. Pa više jezična porodica. Yes. Eleno Kerko? Yes. A ono je bilo Kalinče mome. Kalino mome, a sada je Eleno Kerko. Izvolite, sestre. Mima i Minja Orlović. Ajmo, Kerko, Eleno. Kaže, to je bilo. To je to. Opet idemo u Makedoniju. Evo, specijalno, dragi naši, ako da pustiš ovo ovim deci kinečićima da gledaju ovaj snimak, da vide oni kako učiteljica njihova peva na makedonskom jeziku. Je li tako? Ajmo, aplauz! Svaka ti čast na tim rečima. Hvala lepo, Žiko. A sada ćeš to, ovaj, sve što si rekao, evo, ako da prospeš u jednoj divnoj pesmi, Ljubav mi srce mori. Ne, Ljubav mi srce mori. Nego. Dobro, to je u redu, sasvim, ne. To je nama fora ovde, znaš. Svaka ti čast kako si otpevala. Ja sam 100 puta rekla Maretu, Bože, koliko lepa žena, koliko lepa žena. Ja sam čutao. Evo ovako. Evo, ja malo, malo, ja uđem u te socijalne momente, meni to interesantno. Nije to ništa strašno. A šta tebi nije interesantno, molim te mi reci. Meni sve je interesantno, vidi šta ću da radim ja. Kad sam ljubopitljiv, šta da radim, tako kad me zanima. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda, od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Evo, specijalno, dragi naši, ako da pustiš ovo ovim deci kinečićima da gledaju ovaj snimak, da vide oni kako učiteljica njihova peva na makedonskom jeziku. Je li tako? Ajmo, aplauz! Yeah.
lepo pevaju. Da, odlično. Majke mi lepo. Ja volim Mimu da slušam kako pevam. Koga? Mimu. Mimu. Jeste. Mimu je lepo peva. Super. Jeste, jeste. Ovo je slatko. Da. Da. Sestre Orlović, ja vidio. Ma, bravo, bravo. Samo što nisu Orlović, ali nema veze. Jedna jeste, druga nije. Pa jesu, one u suštini jesu Orlović. I kuku majka mi ni. Šta je bilo, Milja? Maksimović, Maksimović smo. Kako bre Maksimović? A sestre? Maksimović, to nam je devojačko prezime. A, da, da, da. A, Orlović, to, ti si udata Orlović, a ona je udata Vranešić. Tako je, tako je. Evo ja da pogrešim. A ne, što bi one bile izuzetak, tako? Da. Dobro, ja sad neću pogrešiti ako kažem vidimo se na kraju emisije. Neće, neće super dobro, da, bravo, da, vidimo da, bravo. Se na kraju emisije. Idemo dalje, čeka nas sledeći kandidat. Muzika je moja najveća ljubav, ali jedna moja druga ljubav je, je prosveta. Ja imam brata blizanca, imam starijeg brata i sestru. Zahvaljujući njemu, starijem bratu, on je tada, u to vreme, kupao one male singlice, ploče, gde je donosio i mi smo to, ja sam to slušao, ja sam to upijao. Ja obožavam fudbal. Znači, obožavam fudbal, obožavam Novaka Đokovića, tenis, eto, to je košarku, naravno. Sve sportove, rukomet, košarku, odbojku, sve volim. Aktivno sam počeo učestvovati u muzici 1982. godine. A to je, znači, ove godine 41. godina. Nisam se ni malo umorio što se tiče pevanja. A paralelno s tim sam negde, imam negde 42 godine radnog staža u penzionom. 42 godine. Da li više nema orkestar, mi povremeno... A nema orkestar? Nema. Ja sam mislio da ima. Ja sam orkestar. Čekaj. Čekaj, pa je to Dragiša. Ja sam onda nešto pobutao. Dobro, čekaj da razjasnim. Dragiša, ti nemaš orkestar. Žiko, da kažem samo jednu rečenicu. Evo vidite, dragi gledalci, kad je čovjek zaljubljen, on priča upravo ovako. Evo da primio. To je to. 1-0 za Dragiša. A, to je to. Bravo, Dragiša. To je to. Nemoj nikad da me voliš, samo radi sve. Nemoj nikad da me ljubiš, nemoj, molim te. Ja se zovem Dragiša Živanović, dolazim iz Sremske Mitrovice i imam 63 godine. A šta je to? To nije ni 65. Bravo, Dragiša. Dobro večer, Dragiša. Munja ovde. Malo pre smo se slikali, bio si raspoložena, vidim i dalje si takav. Kako ide sad posle ove prve emisije, kakva je reakcija bila u Sremu i okolini? Pa Munjo, da ti kažem, naši ljudi su pre svega zahvalni muzici, svi volimo muziku i narod kada vidi neke momke koji sviraju, pevaju, on je oduševljen. I u tom smislu mene i kad sretnu na ulici pitaju me
kako je tamo, pitaju kako je, kakav je ton, kakva je muzika, kakva je publika. Ja kažem da je to sve super, da je to sve ekstra. Pitaju me za žiri, pitaju me za naše drage šarmantne voditelje, Draganu i našeg Žiku. Kažem da je to sve zaista tako, da ovdje u ovom studiju nigdje nisam vidio ovako jednu veliku ljubav, veliku emociju, veliku energiju koju nam šalje publika pre svega i pomaže nam da damo ovu pesmu da izvedemo na najbolji mogući način. E, baš lepo. Znači i odelenje ti odgovara ovako. Naravno, odelenje je uvek tu da nam da podršku i koristim ovu priliku da pozdravim publiku, jer njihova ogromna energija je stimulan za nas da još bolje pevamo. Dalje pozdravio bi naš uvaženi žiri. Dragiša, da vas pitam, jeste vi u prosveti radili? Da, ja radim u prosveti. A kao? Izvinjam se. Kao profesor mašinske struke. E, vidiš, Žiko. Eto, vidiš šta je profesor. Zato on obraća pažnju na decu. Na odeljenje, odmah. Da, to ti kažem. Teo bi, ako može, da pozdravim pre svega moje učenike. Bravo. Koji su u mom odeljenju i oni koji nisu u mom odeljenju. Naravno, moje kolege. Na kraju kraja, slušajte me. Pozdravljam sve ljude dobre volje širom svijeta. A, bravo, majstor. Bravo, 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 Dragiša. Dobro, šta ćemo da čujemo, Dragiša? Ovdje piše nešto tebi za ljubav. Koliko si ti za ljubav dao? Munjo, slušajte. Ljubav za muziku vidim da je to najosnovnije. Munjo, pa šta je najvažnije u životu? Najvažnije je ljubav. Ljubav nas nosi. Od ljubavi sve kreće. I slušajte, molim vas, imam jedan stih, ako mogu da kažem. Ma, kako ne. Ajde. Koji sam u toku vožnje do Sremske Mitrovice, jednostavno sam pao mi na pamet. Kaže, kad se voli i kad srce boli, kad se ljubi i kada se gubi, ljubav nam je uvijek važna tema i bez nje života nam nema. Godine joj baš ništa ne znače, tad zaista volimo najjače. Bravo, dobro, bravo, si to nas zapamtio. Dobar je, dobar je, nije loše. Mogao bi, pa pošto si toliko godina slušao ove razne pesme, mogao bi i sam da počneš malo tekstove da pišeš. Pa ja već imam neke tekstove koje sam napisao, ali ovo mi je zaista palo na pamet usput. Ali sam se bojao da ne zaboravim. Rekao, šta ako zaboravim, majko moja? Memorija radi, i ko vidite, bok, memorija, bravo. Ali sam ja zapisao na papir jedan. Ako zaboravim... To je još bolja memorija. A, bravo, bravo, bravo. E pa kad je tema ljubav, dragi naši prijatelji, čuli ste jedno sjajno izlaganje, jednu divnu poentu i svaka ti čast na tim rečima. Hvala lepo, Žiko. A sada ćeš to, sve što si rekao, evo ovako, da prospeš u jednoj divnoj pesmi Ljubav mi srce mori. Ne Ljubav mi srce mori. Nego. Dobro, to je u redu, sasvim, ne. To je nama fora ovdje, znaš. Ne. To je nama fora, to Žika kao pogreši. Tebi za ljubav. Tebi za ljubav. Interpretira naša legenda. Radiša Brez, Radiša Urošević, Šumadinac od glave do pete. Bravo. Idemo. Jel imamo jednu posvetu? Da li postoji neka osoba koju ćeš ti ovako, naravno, kad budeš peo, baš onako da misliš o nju? A? Žiko, kakvo je ovo pitanje? Podrazumijeva se. Kako se zove gospođa? Pa gospođa se zove Dragana. Dragana. Naravno da je upućeno njoj, pre svega. Tako je, pozdrav. Da, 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 ona evo, to Dragana. Dobro zna. Da. E, ovo je ljubav. Ajmo! Tako je. Ostavit ću vino, tebi za ljubav, ostavit ću žene, tebi za ljubav, odričem se svega, samo budi pored mene. Te
bih za ljubav ostavit ću vino, te bih za ljubav ostavit ću žene, te bih za ljubav odričam se svega, a to ne bi ni zbog čega. Vladimir Stojinović, je li tako? Pa da, Vladimir Stojinović, inače, Dragiša mi je ovaj, dao ovaj, mogućnost da ga malo pripremim za ovu pesmu. Za tebe skinut ću sunce sa neba, za tebe gore ću živa potreba. Tebi za ljubav ostavit ću vino, tebi za ljubav ostavit ću žene, tebi za ljubav odričam se svega, samo budi pored mene. Tebi za ljubav ostavit ću vino, tebi za ljubav ostavit ću žene, tebi za ljubav odričam se svega, a to ne bi ni zbog čega. Oh, opa. Dragiša šmekerski sve to, jo, i kavaljerski do sada. Dragiša, pa divno. Ne, nemam šta da kažem, sve je to senski nastup, sve je bilo dobro. Hvala lepo. Savršeno, savršeno. Jeco, da tebe čujemo. Pa zamislite, Dragana, da vam ovako neko peva, tebi za ljubav sa ovakvom emocijom. Dragiša, stvarno svaka vam čast. Baš sam, ali baš sam uživala slušajući lepo, vas. Ja. Bravo, Munjo. Pa, Dragiša, izgleda mi da si blizu tu, radiš, malo si go u ovim gornjim lagama, malo, moraš malo sugestivnosti da daš, kao da je, jel beše Dragica, Dragana, tako? Dragana, tu preko puta, pa kao da njoj pevaš, moraš malo da uđeš, možda si ti nekoj drugoj Dragani, ne znam, od Dragani Katić nisi pevao, tako? Jel gledaš nešto na tamo, pa, ne? Pa Munju, ona dobro zna ko je. Zna se ko je. Pa zna se. Pa svaka je draga Dragana. Da. Zna ta Dragana ko je. Sve Dragane su lepe. Sve Dragane su divne. Ali tvoja je najveća. Nije, pa dobro. Pa naravno. Maje. Divan izbor pesme za početak. Dragiša ima svoj stil pevanja koji je vrlo onako zanatski doteran. Znači, tu nemamo primetbe. Nego ja sad razmišljam, Radmila Babić je pisala ovaj tekst i zaista je lep onako i dosta nevin onako, jel da? Pa jest. Danas bi recimo onom zadnjem stihu kad kaže odričem se svega, današnji tekstopisi bi rekli a ti ostavi njega, znaš. A ovako je on samo se odrekao on svega, a ona je trebala samo da kaže da, znaš, tako da to je nekad bilo tako, sada ide drugačije. Pa dobro, sada su pisci inspirisani sada situacijama. Sada ima više junaka u svakoj pesmi, znaš. Pesnička sloboda. Ti ćeš njega, ja ću nju, ti ovo, ti ono, nemaju ovo, nemaju ono, tako da. Ali u principu divna pesma, zaista. Bravo, divna. Bravo. Žiko, ko je sa Dragišom? Dragana. Ko je sa Dragišom, kažem? Nisam čuo, izvini. A nema veze, nema veze. Pa sam pričao sam se sa Davidom Mekom. Nešto na večeras ide, baš nam ide večeras. David Romek, molim jedan aplauz za Davida. Da pričali se mi ovdje, izvinite. To je nepristojno, vi pričate, a mi to ne obraćamo pažnju, na primjer. I Vladimir Stojinović. Bravo, pogodio sam, prošli put sam promašio. Sa Vladimirom smo pričali i prošli put, kolega klavijaturista koji je aktivno uzeo učešće u pripremi za ovaj tvoj nastup i bar smo prokomentarisali da je baš zadovoljan. Ja ću ti reći da sam ja zadovoljan, stvarno si je ozbiljno otpeo. To je to. Hvala je pažnju. E sad, ovdje pored mene David Romek, ja i David smo se zapričali i upravo ste nas prekinuli. Dragana, mogli ste se... Ali sad ćemo da nastavimo razgovor. Jeste pričali o muzici, majke? Ne. Znao sam. Samo sam to teo čujem. Ne, prvi put čujem prezime Romek. Tako je. I onda sam ja sa Davidom rekao, baš mi interesuje, znaš ono Romek, prezime, pitan ga poreklo, nacionalnost. On kaže da je u stvari kroz tvoju porodicu više vuče na mađarsko prezime, ali ima i tu notu neku slovačku, ili? Ima tu i nota je. Nota je slovačka samog prezimena. Ali kroz porodicu se provuklo mnogo toga. I Makedonije, i Slovenije, i Hrvatske, i
regiona, svega tu ima udrobljenog i onda, eto, to sam ja. Ja, ali čekaj, još jednom, Romek, ti tako si mi rekao koliko vas ima u porodici, toliko ima tako prezimena. Koliko nas je u kući, odnosno tu u kući, toliko nas je u Srbiji. Stvarno? Da. Evo, ja ne znam da ih ima više. Evo, ako ima neko da se javi, pa da vidimo i da vas spojimo. Tako je, da vidimo da li sam bio pravo. Bravo. Evo, spevao još jedan pozdrav. Inače, David je po struci elektrotehničar, ali se bavi muzikom, svira klavijature, zajedno radite, ili? Tako je. Često. Tako je, vrlo često u poslednje vreme, mada u zadnjih godina povremeno je bilo, ali sad u poslednje vreme za mene vrlo često. E, ali sad ti izlaziš na ovu scenu ne kao klavijaturista, jer ti, pored toga što sviraš klavijature, ti sjajno i pevaš. Ja sam prvenstveno pevač. Aha. A posle sam se preorijentisao malo na klavijature, jer sam mislio da je to lakše. E, pa dobro. I sad kao pevač da dragiš i pomaže. E, pa dobro. Ajmo, Davide, ti kod tvog drugara ovde, a ja ću da najavim šta ćete vi to nama da opevate. Spremite se, naši dragi prijatelji, gledaoci, koji sada sedite kući i uživate uz ovu našu emisiju, slobodno možete da dopunite čašice, jer ovo je jedna onako pesma za merak i za veselje, a zove se Zvijezda tjera mjeseca. Ajmo! Ajmo, najbolji orkestar na svetu! Zvijezda tera mjeseca, Zagoru ga otjera. Pjevovice umjeva. Zagorico, vodica, na vodici curica, pjevovice umjeva. Jeli, David, peva bre! Ženski glas peva, govorim. Da, u ovoj poziciji je David žensko, a u stvari je muško. Čekaj, će sad onda peva? Da. Drugu stropu. Ne. Neći. Zbog sinoše pesnjete i rumene jabuke, drugoj daješ rumene, meni mladoj uvele, uvela ti duša ta. Drugoj daješ rumene, meni mladoj uvele, uvela ti duša ta. Vidi, ali moram nešto primetiti. Ali vidi, pa treba se pustiš malo Davida da peva. Ti si dovatio prvi glas i teraš uza tobom. Što mu nisi dao, pevaš svoj kolega? Znaš se ko peva prvi glas. Nisi dao, si mu tamo da pozadi za tebe gore nešto cili i tamo. Što mu nisi pustio? Znaš ti u pesmu pevaš, ali da budeš ti prvi glas? Doći će i mojih pet minuta. Čekaj da te pitam. Jel možda otpevaš ti i bar jednu strofu? Naravno. Znaš? Da. Ajmo, foršpil, ali pazi ovako. Ali ti da ćutiš. On peva, a ti za njega ono... Sa ja pevam, a ti crkućiš. Ajmo, foršpil! Ne damo da peva, vidi. On. Sad vidi. Sad ti. Zvijezda tjera mjeseca, Zagoru ga otjera. Zagoricu vodica, na vodici curica, pjevovice umiva. Zagoricu vodica, na vodici curica, pjevovice umiva. Ne dam dragi ni kapi, ne ti duša iskapi, ni zbog sinoća.
noćne besjede. Ne dam dragi ni kapi, nek ti duša iskapi, dok si noćne besjede. Evo, lepo šta je da? Viš kako teško nam? Au, kakav je on car, brat. Evo, dragi, znači, ovo je bilo pošteno. Tako je. Tako je, da, pa da se vidi kako David dobro peva. A ne tamo da me keće po zadnji. Odlični su obojice. Evo, dragi, znači, gledaci, mi zaista ovdje se lepo zabavljamo. Super, ajmo da vidimo ko je sljedeći na ovoj sceni. Aplauz. Uvijek govorim ljudima ono što mislim. Samo se dragog Boga bojim i to me nekad i košta u životu što upravo kažem ono što mislim. Ne volim nikom da govorim ništa iza leđa nego direktno. Ja sam cijeli život od malih nogu pred kamerama. Znači, sa 6 godina sam već nastupala na festivalima dječje pjesme. Znači, družila se sa puno ljudi ispred mene. Znači, od tad kad sam počela s tom scenom, evo i danas dan. Neostvarna želja mi je da me prati još jedino simfonijski orkestar, obzirom da sam prošla sve tipove, sve vrste nastupa. Velika mi je čast što sam došla ovdje, što sam ipak pozvana od strane vaše produkcije i osjećam veliko zadovoljstvo i čast što ću stati na ovu scenu. Mislim da ću pjevati u buduće vrijeme i više, jer ako se samo jednom pojavimo na ovom veličanstvenoj sceni, mislim da će mnogo ljudi znati tada za mene i mislim da će posao u restoranu svakako da onako još više i bolje krene. Tako je, a ti si ovu scenu zaslužila. Izgledate tako nekako veličanstveno da onaj simfonijski koji ste spomenuli, mislim da bi vam baš pristajao. Pristajaće, misliš? Pristajaće, jel? Evo ga, simfonijski, simfonijski orkestar je tu. Simfonijski, na čelu sa Jocom, tako je, nego šta? Ja ne mogu, mila majko, bez njega. Bez njega mi ovaj život ne treba. Suze teku, mislim da ću umreti. Moram ići, moram ga videti. Dobroveče svima, dobroveče cijenjenom žiriju, dobroveče ovom grandioznom orkestru i dobroveče naravno svim gledaocima koji će nas gledati. Ja sam Sabina Kasumović, dolazim iz Tuzle, Bosne i Hercegovina i neću reći šta ću pjevati još malo. Dobroveče. Dobroveče Sabina. Prvo što moram da primetim je da ste jako lepa žena. Ja moram to da vam kažem. Hvala. Svaka čast za styling. I to moram da primetim. Vi ste se takmičili u Zvezdama Granda. I niste se razočarali? Da. Ili jeste? Kako je iskustvo bilo u Zvezdama Granda? Nisam zaista. Ja sam već pomenula da sam u to vrijeme jako mnogo radila. Samim tim sam imala malo vremena da vježbam i da se posvetim tome onako kako je trebalo da se posvetim. Međutim, nisam uspjela, evo, ponovo mi se pružila ova predivna prilika da pokažem možda još bolje. Sad kad imam više vremena, kao što reče žiri taj, u prošloj emisiji, taj naš objekat koji vodimo ja i suprug uspješno, iziskuje zaista mnogo rada i truda, ali opet nekako nađem vremena za pjesmu i ne dam se u toj svojoj energiji, u toj ljubavi prema pjesmi. Ma svaka vam čast. Šta pevate večeras? Večeras pjevam pjesmu Sa Sarajevo, kada Tuzlanka pjeva o Sarajevu. Bravo. Krećemo. Baš
šošja stara. Jesi li bolan dolazio kad sve izbjegara, kad otvori srce svoje baš šošja stara. Malo srca. Odlično, čini mi se i u glasu i u pokretima da je nekako Hanka bila prisutna. Hvala. Jelena, šta ti misliš? Pa da, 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 to komentarišemo sve vreme i ovo je izuzetno teška pesma za pevanje. Svaka ti čast kako si otpevala. Ja sam 100 puta rekla Maretu, Bože, koliko lepa žena, koliko lepa žena. Ja sam čutao. Hvala lijepo. Stvarno si prelepa, rođena za scenu. Želim ti sve najlepše i samo gazi. Bravo. Hvala, hvala jedna mnogo, hvala svima. Munja, izvoli. Pa ne znam, i po pokretu, i po glasu, i po toj njenoj visini koju ona pogađa kao i Hanka u onim najboljim godinama 80-ih. I drago mi je ova pesma, prošle godine je otišao kompozitor Ibro Mangafić i... Ja sam bio mnogo dobar sa njim i skoro sam bio da se vidim u Sarajevu sa njegovim sinom i da popričam. On je stvarno dosta hitova. Ova pesma se manje slušala ovde na ovom našem tržištu i ja mislim da je prvi put i ovde na snimanju. Jest. Ja mislim, ali izvrsno. Pa, hvala lijepo. Munjo, odličan si i ti statističar, menjaš mene i Marajka. Ali od početka se, i od početka serijala si, logično, sasvim. I pre početka serijala. Dobro, naravno. On je, pored Ivke Tanašek, drugi dobri duh. Mi imamo dva dobro duha, tako. Zato imamo zaštitu sjajnu. Sabina, sjajno, sjajan izbor pesme. Baš mi je drago da ste ovu pesmu odabrali. Nije se mnogo puta čula uopšte na ovom tržištu, ali nosi sa sobom jednu veliku istinu koju ste vi kao Tuzlanka svima saopštili da je Sarajevo zaista grad u koji se rado odlazi, pogotovo ko jedan put ode, sigurno se vraća. Tako da baš mi je drago da ste to otpevali. Hvala vam, Mare. Tako je. A da čujemo, Žiko, ko je sa Sabinom? Pre nego što predstavim od dva drugara, moram da se nadovežem na Maretovu priču i da pomenuo si jednu jako interesantnu stvar. Pa ću ja da otkrijem, evo, i meni pade na pamet. Evo, mi smo u 9. sezoni. I u svake sezone snimimo 35 do 40 emisija. Znači, to je preko 300 emisija do sada snimljeno. 320, 30, blizu 400. 300, ne znam koliko. I na svih 300 emisija postoje 5 ljudi koji su ovde u svakoj emisiji, evo, u zadnjih 9 godina. To su Mare, Dragana, ja, moj Ivke, moj asistent, producent Ivke, moj koji sedi ovde, PDŽ, prvi do Žike, i Zoran Kuzmanović Munja. Tako je. I jednu emisiju, i moram da vam kažem, on je jako, ima veliki kredibilitet ovde da daje svoje sudove o svim takmičarima iz više razloga.
Jedan od razloga što jako dobro poznaje muziku, drugi od razloga je zato što 50 godina se druži sa najvećim zvezdama, što jako poznaje pravila estrade. Dakle, apsolutno zasluženo, naš dragi Munja. Munjo, vidi, pravi si mi za žiri, mili. Vidi kakav mi je Munja, pa gled. E, to sam morao da kažem. Kao na radnom mestu, isto tako. Da. Mi kad nas Munja slika, govorimo sini Munjo, udri grome, to je da. To. Tako je, Munjo, dobri moj. E, sad ovako. Pored mene su tvoj suprug, Elvir. Elvirka Sumović, molim jedan aplauz za Ervila. Ervil je i prošli put bio. I tvoj prijatelj Asmir Selimi, molim jedan aplauz. Evo ja ću kratko da predstavim ove moje goste. Kao što znate, Elvir je diplomirani pravnik, radi u, inače, radi u, čak se i muzikom bavio, ali si diplomirani pravnik, bio si na muzičkoj akademiji, radiš u Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Imate dve ćerke. Tako je, da. Dobro rekao. Jedna je nešto vezano stomatologije, ali tako već? Da, doktor stomatologije, a druga je polaznica Akademije solo pjevanje i klavir. Gde? U Klagenfurtu, Austrija. Bravo, sjajno. Bravo. E ovako, ali moram da predstavim, prvi put sa nama je Elmir Selimi, tvoj prijatelj. Elmire, dobroveče. Asmir. Asmir, izvini, ja sam dementar, pa dešava mi se. Dobroveče, Žiko, vama i ovoj divnoj publici i svim učesnicima, kao i žiri i u ovom divnom orkestru, ovdje s naše desne strane. A liči mi da i da se zoveš Elmir ili lepo ti, to bi ti lepo stajalo, majke. Asmir. Asmir, dobro, ali nije i ni ovo ne bi bilo lošo. Šalim se ja malo, ja hoću sebe da izvadim. A stvarno sam, pa pomešam, tako nije strašno. Ovako, Asmir je po struci diplomirani inženjer saobraćaja, radi kao profesor stručno-teorijske nastave saobraćajne grupe predmeta u saobraćajnoj školi u Tuzli. A nije napisao da je direktor te škole. Kaže, ba ne, Žiko, šta? Kako bre, direktor je direktor, bre. Moramo da kažemo. Hvala. Moramo da kažemo da je direktor. Asmire, ti si tako... Ti si iz Tuzle, je li tako? Rijetko ime. Da, ne. Da, iz Tuzle sam. Sugrađani smo i prijatelji. A jeste gledali ranije emisiju Nikad nije kasno? Ja sam često i gledam ovaj... Ne redovno, ali pogledam onu na YouTube-u i tako. Kako ti gledaš sad uspeh tvoje prijateljice, sugrađanke? Šta vas veže? Mislim, vi ste prijatelji, drugari, porodični prijatelji, je li tako? Da, osim muzike, radili smo mnogo svirki zajedno i nastupa, pogotovo sad u restoranu koji oni porodično vode. Čekaj, bre, ti si ovde profesor u saobraćaju, direktor škole. Gde ste radili vi? Radili smo, ja sam uposlenik saobraćajne škole u Tuzli. Pa šta ste radili? Kao profesor stručne grupe predmeta saobraćajne grupe, ali što se tiče muzike, mnoge nastupe i pjevam ja, inače. A pjeva? Da. Hvala, vidi, direktor peva, vidi, bravo. Hvala. Pa tako smo se i povezali preko muzike, međutim, evo, kroz tu muziku i kroz ljubav prema muzici izgradili smo i veliko prijateljstvo koje evo i danas traje. Čekaj, pored toga što i predaješ u školi, direktor škole, ti nađeš vremena i ideš peva, imaš neki bend ili šta? Prije možda 6 godina radio sam tamburaški sastav, imali smo, bio sam solo vokal, 4-5 instrumenta uvijek, kontrabas, gitara, violina, harmonika i tako. A sad već, pošto su veći nastupi, malo je teže orkestarski, uz dužno poštovanje ovim ljudima vamo iza nas, uključili smo i klavijature tako jer ljudi žele živu muziku i malo jaču muziku. Da, na struju, za uho, naravno, malo na struju mora se tako uključiti. Tako je. Kako bi širokim narodnim masama zadovoljili ona očekivanja, da. Bravo, Asmire, bravo, direktore. E, ovako, ja sam, malo pre dok smo pričali, ja sam mislio, čekaj, ko će da peva, ti pevaš, ne? Ne, ovdje će muž Sabinin, moj prijatelj Elvir, da pjeva sa Sabinom duet. Žiko, ako mi dozvolite, molim vas. Čekaj, sad si gotov. Ništa si više nije. Što nisi pustio direktore da peva? Pa, kada je Sabina izrazila želju da neko, njeni prijatelja i tako dalje, ipak produkcija je odlučila da to neko bude od ukućana. Nažalost, i tu je Adam pao kod Eve i...
Čekaj, sjajno, sjajno. Evo ovako, ajmo. Ajmo ovako, sad vidim šta nam se sprema. A čekaj, ti mi možemo zamolim Aspira da mi otpeva nešto sam posle. Žile. Čekaj, čekaj, sad ću ja da smislim ja. Pa vidim ja da smislim. Aspire, znaš ti ovu pesmu? Tifa i Elvira. A sada ide... A, ti si narodnjak. Sad ćemo mi da gledamo, a naćemo mi prostora. Tako možda. Je. Tako je. Dakle, ovako. Supružici Sabina i Elvir Kasumović, pevač, izvoli Elvire, jednu bravo, divnu pesmu. A sada idem što dalje od tebe. To su otpevali Elvira Rakić i Tifa. Jedna folk rock balada sjajna koja se meni mnogo sviđa. Ajmo, Kasunovići! Bravo! Kasumović! Oprosti što sam bio baraba, jer nisam znao da si tako slaba. Nisam znao da ćeš plakati. Bila sam djete i nisam znala koliko suza za ljubav treba. Nisam znala da će prestati. Sada ide što dalje od tebe i ne dam da mi srce skamene. A sada idi što dalje od mene, idi ljubiti, idi ljubiti. Ekstra dobro. Dobar nastup. Dobar Elvir. Vidi kako on to pritisne, ono tvrdo, da, nema zezanja. Turbo, turbo. Da. Pa šta oni drže tamo jedan restoran? Šta rade? Žiko, prelijep restoran drži. Etno sistem. Dobri su domaćini. Jel pevaju zajedno? Da, pjeva Sabina sa mnom, Elvir, ne. Ja sam te uvijek ljubio lažno i meni nije bilo važno. Bila sam djete i nisam smjela, samo sam malo ljubavi htjela. Al' ko će znati na kog liče žaruli. A sada ide što dalje od tebe i ne dam da mi srce skamene. Će li stati narod? Pa posle ovakve pesme koja nije ni malo supružnička, morala je malo da stane na nogu. Ove pesme sve samo ne da pevaju suprug i supruga. Pa dobro, ali... Sjajno su otpevali, tu nema šta. Čekaj, Mare, teo nešto da kažem. Ne, to sam teo da kažem. Šta? Ne, kažem, bolje da je u pesmi nego da je... Aha, da, pa to je to, da. Razumemo se. Tako je. Moram sad nešto da kažem. Sad ste mi pevali, ja, Jasmir, pričam ovde, ja sam sad ukapirao da vi, u stvari, prošli put spomenuli, imate taj neki restoran, etno-restoran, kako se zove, Bardak, ili... Da, etno-restoran Bardak. A da, u stvari, tamo ti, Jasmire, pevaš i Sabina.
A ti, ti ništa, ti si ovamo brojiš pare. Ja sam kopačka, okaču o klin. Ti stojiš pored kase, a nema da je sigurno, vidi. Mora neko da pazi na konobre, a? Naravno, mora da. Nego šta? Ej, moram da ti kajem jednu stvar. Stvarno si mi oduševio. E, hvala li. Ozbiljno si ovo otpeo. Odlično, pa, odlično. Mi smo znači zajedno nastupali. Jasmir imao priliku sa nama dosta puta da nastupa. Imamo mi tu još dosta nekih dueta, ali nekako ovo je najviše nam leglo da zajedno to otpijemo. Ovo je bilo. Da nekako publici donesemo na neki svoj sopstven način. Bravo. Bravo. Stvarno bilo. Odlično ste. Odlično. Izvolite. Hvala lijepo. Izvolite. Poštovani gledalci, očekuje nas poslednji kandidat za večeras i ajmo da pogledamo ko je. Pa Mišica malo smešno zvuči. Mislio sam da sam jedinstven u svetu, da više to nema. Dobio sam nadimak, sestra me je tako zvala kad me majka donela kući iz porodilišta. Mislim da sam imam talent, ali sam jako lenj. Jako sam lenj, nisam ambiciozan i treba neko samo da me pogura. Kad pogura, već to krene. Voleo sam da sviram bubnjeve i bio sam bubnjar do 2000. godine. Imao sam svoj bend, svirao sam bubanj i propevo sam uz sviranje i onda nam je trebao bubnjar ili pevač, i onda smo našli bubnjara, ja sam izašao tu na scenu da pevam i od tad samo mikrofon. Srećan, zadovoljan i energičan. Moram da kažem da to što sam, kažem da sam lenj, ne mislim da sam lenj, onako imam energije. U suštini motiv mi je da osetim takmičarski duh koji nemam, ali i da osetim tu energiju koju ima ovaj orkestar koji stoji iza mene. Jako dobro izgleda za svojih 49 godina. Hvala. Mogu ti sa sinom dole malo u Trogiji, razumiješ? Odem ja. Jel odem, posjetiš ga malo, jel? Šta kažeš, ti malo stariji brat je došao, jel tako? Pa moramo malo. Moramo malo, jel tako, dobro. Pa to je zato što ne jedem puno, ali pijem puno. Jel, šta piješ? Vodu. Vina. A vina? Sportom se malo bavim i tako. Koji sport? Pa malo gimnastičim onako za sebe, a inače volim veliki tenis da igram. Pa ti si ozbiljan. Ozbiljan. Ne, ozbiljan kandidat. I kolega, naravno, sa mnom. Kolega igra golf, ti tenis, vidim da. Sina, da, u konobare, ali oni idu u bijele sportove samo. Dobro, zanimljivo. A kad mi dođeš ti i osmetlatiš mi svima. Zovem se Sretenović Mjelovan, donosim iz Požege, zovu me Mišica i imam 49 godina još uvek. Dobro večer, Mišice. Dobro večer i pozdrav za sve, naravno. Dobro večer. Kakav si, Mišice, večeras? Pa moram priznati, bolji nego prošlog puta. Tako mi deluješ nekako, si ušao. Malo sveži, malo. Da. To znači da se manje radilo nekako, jel? Isto se radilo, samo... Samo si ti drugačije se davao. Drugačije si se davao. Tako je. Odjeci našeg prvog pojavljivanja, kakvi su bili? Pa imalo je svega, moram da priznam. Ima pozitivnih komentara, ima i onih kao bolji si u kafani, ali... Da. Prvi nastup, pa je bilo malo... Ja sam siguran da je tako. Šta si danas spremio? Pa danas ću biti malo rock'n'roll, onako življeg, Stipu Gatti Bo... Ajde, ajmo, Tifa. Ajmo, rockeri! Klela si se nisi nikada. Džaba suze, a misli iza. Onda opet kuneš se, samo jedan prije mene bio je. Da.
si nikada žaba suze, ali izbliza. Onda opet unese, samo jedan prije mene bio je. Moj ne meni to, pače maleno. Moj ne meni to, si bugativo. Moj ne meni to, pače maleno. Moj ne meni to, si bugativo. Gleda si se, nisi nikad prije duboko grlo, slavo te onda je. Dragi tvoji da te zamoli, učini ono, ti si najbolji. Moj ne meni to, paše maleno. Moj ne meni to, si Bugatti boj. To, pače maleno, bojne me li to si Bugatti boj. Snežana nas je Teno i supruga. Da. Vaša ocena. 10, naravno. On kuka kada treba neko da me pogura, vi ga gurate ceo život. Naravno. Bojne me li to, pače maleno, bojne me li to si Bugatti boj. Bojne me li to, pače maleno, bojne me li to si Bugatti boj. Ali baš pravi rock and roll. Svaka čast. Svaka čast. Mare, izvoli. Mnogo bolje nego prvi put. Ozbiljno. Zaista i evo to i publika, ja čujem ovde odobravanje. Zaista mnogo bolji izbor pesme i to ti nekako energetski očigledno više odgovara. Ili ti je večeras to tako leglo. U svakom slučaju čestita Mišice. Hvala Mare. Inače su komentari takvi da je ovo ipak moj fah malo rock'n'roll. Ako, samo ti... Pa vidi se i osjeća se. Jelena, izvoli. Zdravo, Milovane. Publika ti je najmerodavnije. Kad njih podigneš na noge i kad nastane pravi haos u studiju, to znači da je pun pogodak. Ti si to uspeo, zaista, ti si to uspeo večeras. I tvojim izvođenjem večeras bila je publika najživlja. Tako da, svaka ti čast. Inače imaš tu žicu, tačno se vidi, imaš dobar radni staž. I rad nogu, znaš. Tako je, da. Munjo, šta kaže tvoje iskustvo? Pa znaš šta, moje iskustvo kaže da čovek otprilike, on kako je nastavio biće, pošto je sad prošla godina bila 50 godina Bijelog dugmeta i ovo, ja mislim da će onda nastavi ceo dijapazon svih pevača Bijelog dugmeta i... Sad kad bi večeras nešto razvalio, ali možemo posle emisije nešto da otpeva. Da, da se zagrejemo malo. Zaživi, da se zagrejemo. Kao grom iz vedra. Da, tako. Bravo, odlično je bilo. Bravo. Hvala mu njima, hvala. Bravo, Žiko, ti si već, čini mi se, sa suprugom pričao, je li tako? Jesam, tako je. Molim jedan pozdrav do Bordošnice za gospođu Snežanu Sretenović, suprugu našeg dragog Milovana. Poseban pozdrav za Isidoru. Isidora Pajević. Čekaj sad. Odmah ćemo da razrešimo. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama.
samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Bravo, odlično je bilo. Bravo. Hvala vam, ljubav, hvala. Bravo, Žiko, ti si već, čini mi se, sa suprugom pričao, je li tako? Jesam, tako je. Molim jedan pozdrav do Bordošnice za gospođu Snežanu Sretenović, suprugu našeg dragog Milovana. Poseban pozdrav za Isidoru. Isidora. Isidora Pajević. Čekaj sad. Odmah ćemo da razrešimo. Snežana, vi ste supruga. Da. A Isidora je? Drugarica. Čija? Pa Mišicina, najviše. Stvarno? Ja sam mislila čerka i onda se zbunim neko kako sam šta je ne, Pajević. Ne, ne. A čija si ti čerka, Dušo? Milica i Milana Pajević. Aha, to su vaši prijatelji, pretpostavljam. A, ja sam sve mislio kad si došla ovde da si ti, u stvari, njihova čerka. Ne, čekaj, Isidora, 10 godina. Koji si razred, Dušo? Treći. Treći razred. Kako si đak? Vrlo dobar. Čekaj, sad vidim. Znači, ovako, ima neki predmeti koji ti idu bolje, tako? Ne. A ima neki onako koji te malo... Ne. Opterećuju, malo te guše, je li tako? Da. Koji su to koji te dave malo predmeti? Koji su ti teži, eto, tako da kažem? Pa, priroda i društvo i... Priroda i društvo? Da. To ti je onako malo teže? Da. A šta ti ide? Matematika. O, bravo! Tvoj čovjek. Dovoljno! Bravo! Dovoljno! E, pa bravo, Isidora! Gospođo Snežana Sretenović, vaš muž Milovan je izrazio da on u stvari ima sve, sam fali neko malo da ga pogura. Pa dobro, ja se trudim, ali on je malo lenj, pa... A lenj? Posustaje. On izgleda kao da je sam sebi dovoljan. On se zabavlja, igra malo tenis. Da, da. Malo baš peva, tako. Kad mu se peva. Kad mu se ne peva, on ne peva. Tako? Uživa u životu. A uživa, pa vidi se. Vidi, ja sam tačno primetio tvoj psihološki profil. I nemoj ti ja se vadiš ti kao teba ti. Ne bre, ti si sebi namestio, ti sam sebi dovoljan, ti se lagano igraš, super. Kako vi, kući isto tako, levolo? Kad... Da. Da. Laganici. Da. A bravo. Ugađa sebi. Ma šalim se, nije baš tako. Nije baš tako. Nije baš tako uvijek. Kaži slobodno. Pa ne. Ja sam siguran da nije tako. A? Ja sam nije. Siguran da nije tako. Divan je, divan je, zaista. Pa ne, sumnjam da nije divan, nego ovako, ali uživa on, lagano. Pa uživa, pa naravno. Šta, bravo, majstvo. Tako je, to se tako radi. Evo ovako, evo ja malo, malo ja uđem u te socijalne momente, meni je to interesantno. Nije to ništa strašno. A šta tebi nije interesantno, molim te mi reci. Meni sve je interesantno, vidi šta ću da radim ja. Kad sam ljubopitljiv. Šta da radim, tako kad me zanima. Ali imamo jedan slučaj sad ovde. Samo dozvolite da pozdravim tvoju sestru koja ti je dala ime Mišica. Ja sad... Dobro veče. Molim jedan aplauz za Vesnu Sretenović. Dobro veče još jednom. Koja je zaposlana kao poslovođa u firmi Anima, pored toga uspešna šnajderka i tekstilni modelar. Da, baš tako, slobodni umetnik. Ti si mu dala ime Mišica? Da. Čekaj, a kako... Ne sećam se, davno je mnogo bilo. A kako tebe da zovem? Ti će budeš mačkice, na primjer. E, si udata? Razvedena. Razvedena si? Da. Da, da. A, ima... Žena ti je upravo rekla da je slobodna umetnica. Čekaj. A imaš? A imaš dece? Bravo, mare. Imaš dece? Imam dvoje. Koliko su godine? 15 i 19. Sine i čerku. Sine i čerku, 15 i 19. Da. Tu dajemo sad, šta fari? Tamo. Može, ajde probamo. Ajde probamo još jedan. Pa nego šta, bre? Evo, objavljujem jedan konkurs. Evo, lepa žena. Nikad nije kasno. Jeste, izvela si decu na put, je li tako? Naravno, naravno. I su dobre deca. Uspešno, sve, sve uspešno. Tako je. I sad vidi kako lepo izgledaš i to je super. I da objavljujemo konkurs za jednog oficira. Dakle, nije milona žena dokona, nego radi, privređuje, je li tako? Mnogo. Imaš lepu platu, tamo radiš. Ekstra, sve mi je ekstra. Sve mi ide dobro, osim ljubavi. Pa sad će da nađemo, evo, objavljujem. Jel imaš Facebook profil neki? Imaš, 100%. Šta ti će koristiš? Nemam vremena za to. Instagram, ništa? Ali ću početi. Nemaš ni Instagram? Nemam.
Imam, nemam. Pa kako da te... Nemam vreme, Facebook. Pa kako da te... Imaš Facebook. Da. Ovako, dosta je Facebook. Vesna Sretenović, je li tako piše tamo? Mm-hmm. E, da nađete. Molim vas, evo objavljujemo konkurs za jednog lepog oficira. Ovaj, koji hoće jednu finu, pristojnu ženu, koja je radna, vredna, da zajedno ovako uživate u životu. Je li tako? Molim lepo, se zabavljate. Može. Pa naravno, zabavljanje da je najlepše. Naravno. Tako, evo. I to smo objavili. E, sad jedno pitanje. Ko će da peva? Snajka. Snajka? E, ovako. Snežana, ti se nisi bavila nikad u životu pevanje? Ne. Ne. Ali vidiš ti, ne bavi se pevanje, a ipak je došla da da podršku svom suprugu. Da, eto, vidiš ti, ona cita život. Imate vi dece? Imate? Da, dva sina. Šta rade oni? Jedan je konobar, drugi svačim se bavi. Koliko im je godina? 28 i 25. Ure, pa, bravo, vidi. Ej, ovo je super, sad možete uživati zajedno. Deca porasla i super. Pa i radimo to. E, ovo je jedna prilika da zajednički uživate u ovoj sceni. Ajmo, Dušo, na scenu, izvoli. Evo ga, ovaj, kao pevački mikrofon. Isidora, ti ćeš ostati tu s nama da, da uživamo. Evo, jedan aplauz za bračni par Sretenović, Snežana i Sretenović, Milovan. Evo, gledaj, evo, sjajno. Ajmo, rokeri, šta pevamo? Dečko, ajde, oladi. A, bravo! Pa to je najduži tekst koji smo mogli da sastavimo zajedno. Onako. Ajmo da uživamo. Ajmo, rokeri. Otkopšaj dugme vruće ljar, dečka, ajde oladi. A kad bimo prazan stan, dečko, ajde oladi. Juče si htela da nasne, dečko, ajde oladi. I daješ ništa ili se, pa dečko, ajde oladi. Nemaš nekoga u planu, da nemaš nekoga u planu, dečko, ajde oladi. Oće po noći, ja po danu, oće po noći, ja po danu, dečko, ajde oladi. Juče si htjela danas ne, juče si htjela danas, dečko, ajde oladi. I daješ ništa ili sve, daješ ništa ili sve, dečko, ajde oladi. Ostanite, dečko, devojke, devojčice, bile ste sjajne. Bravo. Hvala. Bravo. Hvala. Bravo za Vesnu i bravo za Snežanu. I morao sam Vesnu da izvedem, se vidi raskoč, mora da ju damo. Bravo. Bravo, Vesna, kako si vedno prevala. Bravo, Vesna, sjajno. Izvolite. Izvolite. Mi smo, poštovani gledalci, videli i čuli svih pet kandidata za večeras. Sada ćemo pogledati kako i šta su nam pevali. Žiri će za to vreme da odluči koja dva kandidata idu u treći krug. Nakon toga glasa naša publika u studiju. Vi, poštovani gledalci širom sveta, znate da 48 sati nakon emisije možete na našoj Facebook stranici Nikad nije klasno glasati za onoga koga želite da vidite u trećem krugu. Ajmo da uživamo. Oj, Nino, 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 uzet ću te ja. Oj, Nino, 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 bit će
budeš moja sela. Oj, Nino, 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 uzet ću te ja. Oj, Nino, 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 bit ćeš moja sva. Ostavit ću vino, tebi za ljubav, ostavit ću žene, tebi za ljubav, odričem se svega, a to ne bi ni zbog čega. Zasluženi aplauz za Viktora, Mimu, Dragišu, Sabinu i Milovana. A sada ćemo čuti kome je žiri dao najviše aplauza. Koje su to dva kandidata koje idu dalje? Pre svega želim da vam čestitam i da vam kažem da ste svi bili fenomenalni. Neću da dužim zato što sam ja stajala nekada davno na isto mesto i znam kako je. Reći ću samo da je ovo večer žena i da su prošle dve dame, Mima Orlović i Sabina Kosumović. Bravo! Izvolite, drage dame, čestitam. A vi, poštovana publiko u studiju, glasate za Viktora 1, Dragišu 2 i za Milovana 3. Čestitke, evo, uveliko traju, publika glasa. Publika glasa, biće prilike, biće prilike. Biće prilike za čestitke. Oh. Dobro, be, polako, ajde, pustite bre ženu, bre vamo, bre, ej, ajde. Biće prilike za čestitke. Jelena, hvala ti što si večeras bila sa nama, jel se sprema nešto novo? Hvala vama, zaista je čast biti u ovoj emisiji, koja je, sigurno sam, jedna od najgledanijih. Žiko, ti si stvarno neverovatan u svakom pogledu i ne postoji čovek koji te ne voli i koji ne voli da gleda emisiju i prvenstveno zbog tebe. Da, spremam mnogo lepe pesme, nadam se da ćemo to uskoro promovisati. Hoćemo, kako ne. Tako je. Ispratit ćemo kao i sve do sada. Munjo, veliko mi je zadovoljstvo bilo, ovako što smo razgovarali posle toliko godine, pa ja mislim da nikada nismo imali priliku ovako baš u emisiji da budemo, a radili smo gotovo sve emisije. I ja vrlo često kada si ti u pitanju kažem, s obzirom da si pomenuo na početku, da se znamo od mojih početaka i da si zaista prve fotografije koje su ikada izašle u novinama bile sa tvojim potpisom, ja kažem da Munja jedino nije slikao moj porođaj i sve ostalo jeste. Imao je jedino pravo, jedino pravo da dođe i da vidi čak i kad su deca tek izašle iz porodilišta. Kad su bili mali. Tako je. Bravo, Munjo. Hvala ti još jednom. Nadam se da ćemo imati priliku da se vidimo još koji put ovde, na tom mestu. A sada da vidimo šta je publika u studiju odlučila. Čekaj, Dragana, samo pre nego što proglasiš. Momci, samo jednu stvar. Moram prvo da se zahvalim Jeleni. Zato što si me pohvalila, ali moram da kažem. Ti si rekla publika gleda prvenstveno zbog mene. Ne, to nije tačno. Možda ja imam jednu lepu energiju koju šaljem ovde, ali te energije uopšte ne bi bilo. Ne bi uopšte toga postojala da ovde nisu sjajni ljudi koji, evo, zajedno sa mnom već 9 godina proizvode i vode ovu emisiju. Molim jedan aplauz za Draganu Katić. To su ljudi koji meni daju energiju. Moj brat Mare, moj Marence, moj Ivke Lepi. Evo sada, da kažem, orkestar na koji sam posebno ponosan.
Dakle, to je jedna, u stvari, sublimacija, to je jedna energija koja kruže, a igrom slučaja sam ja taj koji samo kroz mene prolazi i izlazi i naravno moje gimnazijalke, moja posebna inspiracija i koje uvek se trude da u prvi rod dođu u milićima da bi ja bio posebno inspirisan za ovu emisiju. Bravo, gimnazijo! Bravo i za gimnaziju i za svu publiku koja je glasala, koja je odlučila. Sada gledamo šta. Publika, kao što vidite, je odlučila. Dragiša, čestitam. Idete dalje. Bravo, Dragiša! Viktor i Milovan idu na Facebook glasanje. Vidimo se za 7 dana. Bravo, Dragiša! Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.